Bio sam bolestan i zato me nije bilo mjesec dana. Pozdravio sam i vraćamo se aktivnom snimanju. U današnjem videu pričamo o čovjeku koji je tukao nasred plaže ženu, a niko nije htio da dođe i da pomogne toj ženi. Video sam našao na TikToku, pa evo da pogledamo zajedno. Evo ga snimak, kao što možemo na snimku da vidimo ove rešetke, zašto kažem rešetke, zato što sam bio bukvalno dan pre toga, možda i taj dan sam bio, ali ujutru sa Goldenitom i onda kad smo vidjeli to, rekli smo rešetke zatvora, ali to je zapravo za malu decu. Znači oni se svađaju i sad je čovjek rekao koga praviš budalom, znači nešto su se popičkali, tj. Posvađali, i to je, da kažemo, normalno, ljudi se non stop svađaju. Znači oni se vijaju, šta je obrat? Gledaj ga. Evo, prodala se sklonica, on nju napada, znači... Ali svi gledaju. Evo, lik je krenuo pesnicom udarati, ali ovaj čovjek, veliki respekt za ovog čovjeka, došao da ih razvoju, ali ostali, zapanjujuće, samo gledaju. Evo, čovjek hoće rukom, ovaj razdvaja. Udario je nogom, znači ovo je, druže, pa ne možeš žensko da udariš nogom. Bukvalno, znači pred svim ljudima. Ja ne znam. Što bre, šta bije ženu, šta radi, što bre? On i dalje ide na nju, evo ovo što snima, kaže, čuli se šta rekla. On će nju da ubije. Neću ja da idem. I evo, čuli se na kraju snimka, neću da idem. Šta kao, nisi čula na kraju snimka šta je rekla? Neću ja da idem. Nadam se da si sad čuo. Znači, neće ona da ide. Znači, neko pored njene, vjerojatno neka drugarica, druga žena je rekla ovo što snima, da ide da pomogne ovoj ženi i ona je rekla da neće da ide. U čemu je problem? Problem je u tome što je takav mentalitet danas svuda kod svih ljudi. Znači, u čemu je poenta? Naprimjer, vi ste u autobusu i neko u autobusu krene da se tuče, a pun je autobus i niko ne uskače. To je zato što ljudi, svi ljudi iz busa misle da će neko drugi da uskoči da pomogne. A na kraju se ispostavi da niko ne uskoči da pomogne i nastane tragedija. Tako da ako vidite neki problem, bilo šta, ne mora biti tuča, bilo šta, uskočite, pomozite čovjeku, psu, drugoj životinji, znači bilo kome. Nemojte da čekate da neko drugi pomogne jer u najvećem slučaju neće. Ajde vidimo još jedan video, znači oni su se tu popičkali. Popičkali. Da, da. Da, on krenuo pesnicama bi tukao. Evo, ovaj čovjek tu razdvaja. Alo bre, šta bije ženu, šta radiš to? Mislim, ja da sam bio tu, ja bi sam sigurno uskočio, mislim, sigurno sam slabiji od tog čovjeka, ali ne bi ono bio sam nadje na plaži, bio bi s nekim drugarima pa bi svi uleteli. Ne bi ga tukli, ali bi razdvojili. Bre! Evo, on i dalje ide na nju. Neću ja da idem. Eto, to je to, neću ja da idem, znači ja ne znam ko je govorio, ovi ljudi što gledaju ili ovaj debil što tuče svoju ženu. Žalosno, svaka čast on čovjeku što je htio da pomogne i moje poenta svega jeste, malo pre što sam bio rekao, molim vas, pomozite svakome kome možete. Nemojte da imate ovakav mentalitet, da samo gledate, da ništa ne radite, da snimate i da ne pomognete. To je gore nego da udarate nekako, verujte mi. Eto ljudi, ako vam nije problem, stvarno će meni da znači da se subscribeujete na kanal. Eto, obradili smo još jednu temu, dao sam svoje mišljenje. Nadam se da se slažete s mojim mišljenjem. Ako ne, naravno, napišite komentar šta vi mislite. I ako se slažete i sve napišite komentar, gledam uvek komentare. Stavljam srca na svaki komentar. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!